Pčelarsko udruženje Sreten Nadžić neguje lepu tradiciju da svakoj generaciji prvaka pokloni po teglicu meda. Ove godine su obiđene sve škole sa leve i desne obale Morave, a završnica je održana u osnovnoj školi Živadina Postolović uz podelu meda i prigodno predavanje. Slavili smo za kraj Živadinom školu, pošto je ona i na mom, ovde gde ja stanem u blizini, i tu su i moje deca išle i onda sam ja to kao predsjednik udruženja stavio da to bude ovako finale jedno. Malo smo to požurili zbog skraćenja školske godine, to i znate. Ove zadnje tri godine zbog korone smo med darivali narodnoj kuhinji u Trsteniku pri Crvenom krstu. Ove godine smo se vratili ponovo u red za med, to je već 20-ak i nešto godine traje ta akcija đacima, prvacima. Obišli smo sve škole, kažem, i s one strane, i leve i desne strane Morave. Znači, za danas je ostala škola Živadinova. Danas se družimo malo sa prvacima, pričamo šta su to pčele, šta je to med, da je to zdrava hrana, da je med i lek. Da nadamo se da će neko od njih sutra ili nas danas sledi, nas starije, da se počne baviti pčelarstvom i da od toga živi. Ovi učenici su pokazali zavidno znanje o pčelama i medu. Pa oni su pokazali znanje i mene to raduje i postavili i dobra pitanja. Ja se nisam očekivao da, ali znači deca su, neki se roditelji bave pčelarstvom, pa su sigurno između sebe pričali i dosta znaju, znači nisu, znači ja bih voleo da neko sutra od njih počne da se bavi pčelarstvom. Da li imate još neku ovakvu ili sličnu akciju što se tiče pčelarskog udruženja? Pa imamo akciju edukoma, idemo na te sajmove, na sajmove pčelarstva i poljoprivrede, kada, znači, ove godine mi je opština obezbedila dve posete sajmu besplatno, mi tu idemo, razmenjamo isto i mi moramo, nikad čovjek ne zna sve, mora da nešto i nauči, razmenjamo iskustva, gledamo šta ima od opreme, doznajemo, nešto kupimo, nešto sami posle napravimo, snimimo, pa sami i poboljšavamo tu i olakšavamo rad u pčelarstvu. Pčelarsko udruženje Sreten Nadžić će i naredne školske godine nastaviti tradiciju i održati manifestaciju u red za med.